vrata se kao i uvek gledaju, samo sad se dodaje još nalepnice koje moramo prilepimo i na dva dela, znači gde piše i Srbija i onaj znak Srbije. Drugo nema ništa i tako da... Je li sad lakša procedura nego što je bilo pre? Lakše i za jednu i za drugu stranu, ja mislim. Zato što ne skidaš tablice, stavljaš tablice, nalepnice je jednostavno baš praktično, da kažem. Roba dolazi iz Hrvatske, tako da idem za Kosovska Mitrovica, Vučitar Nistovar. To je samo procedura, tako da kako se veliki dogovore, mi moramo spolno pomoći. Meni sve jedno mi, da li ovako, da li onako. Izvini, možda ne mogu da vam dam veći komentara. Pa ono što moramo šta da radimo. Moramo tako da odradimo i idemo dalje, to je uslov za prelazak. Običan narod sad, eto i s jedne i s druge strane, trpi posledice nekog pređašnjeg stanja.